Ćao ljudi, konačno počinje 4. sezona vaše omiljene showbiz emisije koja od sada izgleda potpuno drugačije. Ali ono što je ostalo isto jeste da ćete i dalje imati priliku da vašim omiljenim izvođačima postavite pitanje, a i DJ Hot jedino će i dalje prenositi atmosferu sa snimanja spotova, vruća lična karta, odnosno Hot ID, otkrivaće detalje iz života poznatih i slavnih, a showbiz vesti ove sezone postaju još vrelije. Ove nedelje za premijeru nove sezone okupili smo sve vaše omiljene izvođače, pa ćete tako gasno zagledati u Hot ID-u. Milica Pavlović odgovarala na vaša pitanja, kako je bilo na prvom rođendanu dadine ćerkice, kako se Rasta snašao u ulozi tate i šta je sve izjavio za Anu Nikolić. Pregršt materijala, tako da vreme je da počnemo. Rasta i Ana su trenutno broj 1 tema u medijima. Njihova ljubav, nažalost, nije opstala i tim povodom se Ana oglasila na svom Instagram profilu gde je potvrdila da se njih dvoje razvode. Pre samo nedelju dana Rasta je snimio spot sa Ljupkom Stević i na samom setu niko nije mogao da pretpostavi da će se nešto ovako desiti jer je za IDJ TV kamere Rasta o Ani pričao superlativu i demonstrirao je kako se menjaju pelene. Vest da se reper Stefan Đurić Rasta i pevačica Ana Nikolić razvode kao bomba odjeknula je u domaćim medijima. Kao jedan od razloga navodi se Rastin samostalni izlazak u jedan beogradski klub, nakon čega je Ana rešila da stavi tačku na njihov brak. Noć nakon kobnog izlaska, ne sluteći šta se dešava u porodici Đurić, Rastu smo zatekli na snimanju spota za pesmu Ćao Ćao, koju je snimio sa pevačicom Ljupkom Stević. Poslušajte šta nam je Rasta rekao u vezi noćnih izlazaka. Ne odlazim ranije kući, ali postoji period kada prosto nema vremena za to, nije to ta priča, nema prosto sam posvećen tome, posvećen poslu, nekako sam u tom delu, a prosto dam sebi oduška da nekada izađem i to, ovo je bilo, mislim, posle nekih 5-6 meseci, možda i pola godina da sam uopšte izašao negde. I zaista mi je, da kažem, prijalo, ali za to naravno nema više vremena kao nekada. Ana Nikolić pre nekoliko dana prva je se obratila Sedmoj sili putem Instagrama da je njen razvod sa Rastom njen najveći životni poraz. Iako je Ana takođe nedavno izjavila da je u porodilištu bila jako tužna kada je videla da je Tara Rastin klon. Poslušajte šta je reper misli na koga mala Tara liči. Pa, veruj mi, manje volim to da pominjem koliko se Ana ljuti, što se kaže. Lakše mi je da svakom kažem, molim te, reci da liči na nju, ali da budem onako i objektivan, zaista stvarno svi su ljudi rekli da liči na mene i da je klon i naravno da mi je drago. A reci mi, da li si naučio da menjaš pelene? Pa verujem mi da sam sve naučio, iako je na početku bilo to bilo polu nemoguće i delovalo mi je kao neka stvar koja ne spojiva sa mnom, ali to je toliko prirodno i toliko dođe samo od sebe da sam i to naučio. Sad ekipa IDJ Hota ti je pripremila sad jedan mali izazov, pa te vodimo sada da nam pokažeš stručno kako se to radi. Ne, nije valjda to, nećete. Stvarno. Ajde da vidim. Dok ne vidim da prilaziš polako, korak po korak, opet ti. Samo ćeš proći zbog kadra. Ti mene tu jebavaš, brat. Ja mislim da tvoji fanovi nisu očekivali da ćete nekada videti ovako, ali evo, imaš sve, imaš staru pelenu, imaš novu, pa eto da nam pokažeš čisto kako to izgleda kada ti menjaš pelenu. Ja sam malo dete izveo u klub kao i sad ga preslačim u pola noći. U slučaju da je dete vršilo nuždu, u ovom slučaju nije, hvala Bogu, ali odložit ćemo kao da jeste. Dalje preuzmemo pelene. Ovo ćete morati u montaži. Samo da imam ovako ovu situaciju koja nam se ovde dešava. Jao, gde ste me sad našli?
Dobro, da li će u prilogu pisati u koliko sati se ovo sve desilo? Da. Znači, molio bih vas. To je to, čoveče. To je to. Znači i to da ćeš sad svojim drugarima moći... Razbili celu tu priču i famu o tome da ja to ne znam da radim i da to ne radim. Beba je srećena što se vidi na njoj. Tako da hvala vam. Hvala tebi. Hvala. Nakon što nam je pokazao kako se snalazi u menjanju pelena, i Rasta je se obratio svojim fanovima na svom Instagram profilu. Zamolio ih je da ne čitaju koje kakve gluposti, kao i da su se oni i Ana razveli, ali da je Tara ono što će ih cijelog života povezivati. IDJ Hot. Ovde si gazda, to što si tako lepi kao gazda, i baš ti dobro stoje svi maniri. Trik je Fix radi punom parom. Nakon pesme Safari koju su radili sa Markom Morenom, na našem kanalu osvanula je još jedna numera, Alibi. IDJ Hot. Pre ulaska u reality koji ga je proslavio, Gastos je posjetio IDJ TV. Iskoristili smo tu priliku kako bi i njemu otvorili vruću ličnu kartu u kojoj sada između ostalog piše da ga novac najviše motiviše. Hot ID. Ćao ljudi, ja sam Gastos i nadam se da vam se sviđa moja nova pesma Samo kaži, ljubi brat. Dobro, svi dobro znaju odakle sam krenuo, to je zapravo YouTube kanal Gastosa YouTube-a koji je tamo iznosio svoja mišljenja i viđenja na sve što se dešava u našoj zemlji, gdje je snimao svoje neke privatne dogodovštine, izbacio na internet i tako postao Gastos. Zatim, nemam pojma, onda smo malo zagazili u audiciju, gdje sam i tu na neki način osvojio tu publiku kao stand-up komičar. A zatim sam uplovio u reality vode gdje sam dokazao da sam kralj, zato što se još posle mene nije rodio taj neko bolje od mene. Tako da za sad znam da sam tvorac YouTubera na Balkanu i najjači reality igrač, što bi rekli moji fanovi. Pa mene inspiriše Lola. Mr. Loba. Ja danas želim da budem glumac, sutra dan želim da budem pevač, treći dan želim da budem fudbaler. I kako me pukne, tako radim. Zato i u životu sam radio toliko toga, zato što ne mogu da se opredelim šta bi zapravo ja mogu da radim. I onda kada probaš sve i shvatiš da si u svemu dovoljno dobar da zadržiš pažnju tih ljudi koji to gledaju, slušaju, komentarišu, to znači, brate, da vrediš u svim domenima. E pa sad te vidi, brate, da je inspiracija. Moj odnos sa fanom, odnosimo se, brate, stalno se odnosimo, imamo konstantne odnose. Nemam pojma, snimam tako live, uključim se, pričam s njima, odgovaram na pitanja. Ne znam, cimam se stalno da nekom nešto završim, sredim, kada vidim da je nešto urgentno. Okej, uglavnom krenuo sam u teretanu. Krenuo sam u teretanu i onih baljak, nisam mogao da ustanem ni jednom. I posle 4. 5. treninga sam radio fazon serije po 10 onih. Znaš, onih s faljkom onim, i onda sam shvatio da mogu. Počeo da dižem iz benča tipa 60 kila, što je meni bilo znaš, kao si lud. I kad sam shvatio da mogu sve to da radim, ja sam odustao. I jedno sam čak štekao pare, znači ne mogu da verujem koliko sam skupio za jedno mesec, dva. I kad sam vidio da mogu da štekam pare, i to sam prestao. I onda sam krenuo na dijetu, izbacio hleb, sokove, slatkiše, čips, znači čips, tzatziki, salata, kome zna, taj zna da ja to jedem na kila. Tako da sve sam to izbacio, baš sam nekih 7 kila, brate, lažem, 4. I onda, kad sam shvatio da sve što želim da uradim, ja mogu zapravo, onda sam se opustio i vratio u moje prvobitno stanje. I alkohol sam čak jedno vreme ostavio, nekih 2 dana. I onda sam shvatio da sam svemoćan. Ej, čekaš nešto, kupio sam knjigu. O da, kupio sam knjigu, Moć posvesti. Idemo dalje, pročitao sam 15 stranica. Htio sam da zamenim telefon za knjigu dok vršim veliku nuždu. I to mi se stvarno isplatilo. Baš mi je drago što je tako. Showbiz. Ne, ovo više nije showbiz, ovo je show shiz, brate.
ili blow biz, brate, znači ono strašno. Šta sve danas dešava, nemam pojma ni ja, ali dokle god ima ovca, bit će šišanja, mislim i makaza i svega. Ovo je nebo i suviše veliko da svako može da stane pred njim. Ja se nadam da će na neki način, kada već nešto ljudi izbacuju, da se malo više potrude, da to bude stvarno kako treba, a ne čito da izbace da bi bili tu i da bi svoj opstanak na neki način produžili tako što izbacuju neke šljive pesme. Nikada ne bi opljačkao baku, ne znam, nikad se ne bi promenio, bitch. Ljubi, brat, ja sam bio gastos. Sve što treba, samo kaži, ti sreću traži, a i da nema. IDJ Hot. Mali Vuk je sve interesantniji kako medijima, tako i IDJ publici. A nakon hita Otac i sin odlučio je novom pesmom da se predstavi svima, pa se tako kratko i jasno zove Mali Vuk. U prisustvu velikog broja poznatih ličnosti, poznata manekinka Nina Seničar i Andrej Ilić otisnuli su se u nove vode i zajedno sa prijateljima ponovo oživeli i otvorili čuveni restoran Ušće Nacionalna klasa. Pa definitivno će biti jedno mesto u gradu koje će imati neku toplu atmosferu, iako je dosta veliko, imaće dobar noćni program, dobru klopu, dobro piće, dobro društvo, tako da za svaku preporuku. A vidjet ćemo stvari večeras otvaranje, pa možete me pitati to sutra. A reci mi, da li će se ovaj objekat sad koristiti za neke spotove IDJ-a? Naravno, samo za spotove. Da li će se raditi i neke proslave na jubilejima? Da, najverovatnije ćemo ovdje raditi rođendan televizije i najverovatnije ćemo ovdje raditi jedan od naših najozbiljnijih projekata što se tiče izdavaštva, tako da bit ćemo ovdje još dosta puta. A da li ćeš se ti oprobati u kuhinji? Ja ću probati u kuhinji, a oprobati se neću, samo u ulozi prožderača hrane. Nina je imala želju da ovaj restoran otvori po svom ukusu. Ja volim te neke spontane provode koje se završe sa muzikom, sa pevanjem po stolovima i osjećam se zaista odlično u ovom prostoru. Ima neku dobru energiju, tako da mislim da će ljudi to da prepoznaju. IDJ Hot. Da, do polumenta se u toku osasovanja sa muzičke scene oženio i dobio je ćerkicu Aleu koja je prošle nedelje proslavila svoj prvi rođendan. IDJ TV ekipa prisustvovala je duvanje svećica i tom prilikom je čestitala Dadi ovaj radostan dan, ali i uspeh novog hita sa Đanijem. Ćao Dado, danas slavite prvi rođendan ćerkice Alea. Kako se osjećate na ovaj poseban dan? Pa, mislim da djela govore mnogo više od bilo kakvih riječi. Zaista je ovo nešto najljepše što jedan čovjek ili ti roditelj može da doživi. Ja sam maštao o ovome kao mali, gledao ovo u nekim bajkama na TV-u, ne znam ni ja, ali da ću da doživim ovako nešto zaista nisam ni slutio. Ali hvala dragom Bogu i hvala i ovoj ženi i to su neke stvari koje ne mogu riječima da se kažu, zaista. Ivona, na koga Alea više liči? Alea mešano, i tata i mama, ali je karakterno ista tata. Ali je po lepoti ista mama. Kako se tvoj sin slaže sa njom? Pa mislim da njih dvoje imaju jedan zaista poseban odnos, sad ćeš da vidiš. Dorijane, aj dođi sekundu. Za nju je ovo i previše ljudi, jedan veliki šok zaista i nismo ovako nešto ni preređivali do sada i malo se ona i uplašila od čitave situacije, ali srce bude puno kada vidiš jedno i drugo kako se vole bez ikakvog foliranja, bez, znaš, ono... A koja je razlika biti tata dečaka i tata devojčice? Veruj mi da je velika razlika. Baš velika. Muškarci su sami po sebi nekako svoji i svi su kao lavovi, svi su dominantni, svi su nekako ljudi za sebe. Ja krenem od sebe pa onda nekako nikad nisam u životu volio da imam autoriteta, a takav je i moj sin.
Dok su curice nekako mnogo privržljivije, mnogo više uđu u srce i u dušu i nekako drugačije. Kažu da je ćerkica za oca, da je sin za majku i to je oduvijek bilo i ostaće. Izašla je nova pesma sa Đanijem. Koliko si zadovoljan kako prolazi i kako je bilo sarađivati sa njima? Đani je jedan kralj, najveći na svijetu, jedan ludak. Manijak, jedan moj prijatelj od 15 godina i zaista mi je zadovoljstvo što sam sa takvim čovjekom i uradio nešto o čemu smo pričali pre jedno 5-6 godina. 10 čista, nema priče tu. Žene svako ima, dobre neće baš sa svima, ali kad svede sve na čisto. Da li možemo očekivati, kada možemo očekivati neku novu pesmu ili možda neki novi duet? Kreće ludilo, znači tsunami, totalni. Spremili smo bar jedno 20-ak pesama koje će da izlaze svaki mjesec dana jedna po jedna, spot pesma, IDG sve to prati, za njih izdajemo novi album, tako da više ne razmišljamo o tim stvarima, zaista jer sam u pravom timu i s pravom ekipom. I hvala vam puno od srca, želim da se zahvalim kako vama, tako i kompletnoj ekipi i da kažem da sam jako ponosan za ovaj potez. Mi smo drugari jedno 15 godina, ali ovo je zaista tek sada nekako krenulo da cveta i baš sam srećan što će to da bude naš novi MTV, a ja među prvim. Znači sprema se eksplozija. Ako Bog da. Seksi Sinjorita sela je u našu hot stolicu u kojoj je odgovorila na sva vaša pitanja koja, moram da priznam, nekada znaju da budu vrlo nezgodna. A neka od njih su glasila da li je ugradila silikone, da li je nekada imala dečka i ko je najviše nervira na estradi. Ćao ljudi, za one koji ne znaju, ja sam Milica Pavlović i evo konačno odgovaram na vaša pitanja. Olja, da li će uskoro biti neki duet? Ne sam puno da pričam, možda da, možda ne. Sredina. Ajde, ne smem da se odam. Dejan, koliko si visoka? 1,70 m, ništa prijatelju. Ako si manji, niži, ništa ti ne vredi, to je to. Da li bi voljela da snimiš pesmu sa novim pevačicama kao što su Marija Žeželj ili Ruža Rupić? Prva devojka znam koja je fenomenalna, zaista je možda i neka potajna želja kako bih ja voljela da se predstavim u tim godinama koje ona sada ima i evo sa moje strane puna podrška što se tiče nje, a Ruža Rupić ja zaista ne znam ko je to. Ja ovde kad dođem uglavnom ne poznajem neke ljude. Mrs. Maja, jesi li ikada imala dečka? Pa šta ti misliš? I da li bi se ikada udala? Ako neko bude hteo da me oženi, ja bih, sad ne znam. Sjećaš li se kada sam te poljubio? Pa kako se ne sjećam, prvo mi na pameti i kad ustanem i kad zaspim. Hit. Jovana Krcojoca, 2203. Koji je ovo nik? Najlepši dečko sa estrade. Darko Lazić. Da li si uradila silikone? Ja 100 put rekao da nisam, ali očigledno mi ne verujete, ne znam kako to da izvedemo da mi poverujete. Svašta vam pade na pamet, jel da, šalim se, malo nemam. Mateja Ventić, da li bi ušao u neki reality? Nikada, ni pod kojim uslovima, ni za kakve pare. Jao, kakvi sombre ovo nadimci ovde. Artu Umedrano. Znači, definitivno se ovako ne čita, ali ja ne umem drugačije da pročitam. Zašto si izabrala Senorita Milica za tvoj Instagram username? Pa zato što nekako svi me znaju kao Seksi Sinjoritu i pošto mislim da Seksi Sinjorita nije bila slobodna kao korisničko ime, onda sam izabrala ovo drugo. I pretposlednje pitanje, Stevan 01, ko te nervira na estradi? Ima ih dosta, mislim potrejalo bi, ali neću o tome. Poslednje pitanje, da li znaš ko su sada Jala Brat i Buba Koreli? Ovako, pazite, bila je jako neprijatna situacija i za njih, i za mene naravno, pošto ja zaista nisam znala u tom periodu kada su se oni probijali kosu i kada mi je bilo postavljeno pitanje, rekla sam onako kako jeste. Neprijatna situacija bila je zato što su oni rekli da su se dopisivali sa mnom, naravno to nije bilo istinito, sada već znamo da su se dopisivali s nekim lažnim profilom
kako je došlo do tog dopisivanja, to zaista ne znam, morate njih da pitate, ali sada imaju onako lepu putanju i dopadaju mi se neke njihove pesme, mislim da su super momci i veliki pozdrav za njih. One on one. Vidimo se nekom drugom prilikom, jedva čekam, samo pišite jer ovo vam je idealna prilika da baš vaše pitanje bude pročitano od strane javne ličnosti koju vi volite. Ljubi vas Milica Pavlović. IDJ Hot. IDJ Hot od prve emitovane epizode prati dešavanja sa društvenih mreža, gde se neretko vode pravi online ratovi, ali isto tako i profili aktuelnih glumaca, muzičara i vlogera znaju da nam ulepšaju dan po nekom zanimljivom fotografijom. Vreme je da vidimo šta je to bilo aktuelno ove nedelje. IDJ Hot. Sandra Afrika često ume da obraduje muški deo publike izazovnim fotografijama na Instagramu, ali ovoga puta je prevazišla sebe. Njene fotografije sa nastupa na kom je nosila veoma izazovnu haljinu mogu se svrstati u najprovokativnije koje je do sada objavila na svom profilu. IDJ Hot. Kim Kardashian i Kanye West prodali su svoju Bel Air vilu u Los Angelesu za neverovatnih $17 miliona, što je rekordna cifra kada je u pitanju kupovina i prodaja ovog tipa vile. Koliko su profitirali najbolje govori činjenica da su njih dvoje to zdanje kupili za $9 miliona 2013. godine, a samo 4 godine kasnije prodali su ga za duplo više novca. IDJ Hot. Popularna pevačica Sia imala je neprijatnu situaciju ovih dana koju je rešila na jako interesantan način. Naime, nakon što su paparaci pretili da će objaviti njene gole fotografije nastale tokom njenog nedavnog putovanja, slavna pevačica je odlučila da preuzme kontrolu nad situacijom. Zbog toga je sama objavila spornu fotografiju i to na svom Twitter nalogu. IDJ Hot. Našem najpopularnijem youtuberu Muđi konačno je stigla plaketa za zabeleženih 1 milion subscribera. Muđa i Ćale su se odmah pohvalili na Instagramu ovim priznanjem. IDJ Hot. Ljudi, vreme je da završimo naše druženje za ovu sedmicu. Ja jedva čekam da pročitam sve vaše komentare vezano za novu sezonu. Ono što mogu da vam kažem jeste da nastavite da mi pišete, da lajkujete sve naše društvene profile, da kliknete subscribe na našem YouTube kanalu IDJ TV, a mi se vidimo premijerno sledećeg petka. Ćao! IDJ Hot.